Reci tako kako je, što se veselimo ovome društvu. Dobrodošli. Prvo, hvala, budete našli. Ja ne znam kakve upute sam ja dala, ali ovo je bilo kao što će sad tu biti, reci tako kako je. Pa iskrenost je vrlina, zar ne? Najčešće. Da. Najčešće. Da. Brankice, imaš problema s koliko je iskreno. Kako šta? Znači ovako, samo redom. Ajda, Nivez, Mirza, Marija, Luciano, Jelena, Brankica, Dušan. Čitaš, ne znaš nam imena, jeli? Da. Ne, nego želim biti sigurna. Malo ste se ispremiješali, to samo će biti. Sad ti pogodi ko je ko. Da. Luciano, tebe znam odmah na prvu, to ne možeš fulati. Što me je drago, što me je drago. Čekajte. Na hrvatskom se kaže reci tako kako je, a na slovenskom? Povej tako kot je. To je to, bravo! Mi apliciramo za slovenački pasoš. Za nama je cijeli ovaj show baziran upravo na iskrenosti. Ali, da bi bili iskreni prema drugima i rekli kako stvari stvarno stoje, trebamo biti iskreni i sami prema sebi. Oh my god. Dobro. Zato je to. Preznojio sam se. Krećemo odmah žestoko, kako si ti rekao. Reci tako kako je. Obožavam nakit, posebno metalni, a tatina pločica za mene ima posebno emotivno značenje. Kad mi je mama kao 3-godišnjem djetetu dala probušiti uho, čini mi se da je zacrtala moj put prema show biznisu. Jasno kao dan. Luciano. Jesi to ti? Jesam ovo ja, hoće neko potvrdi, valjda jesam. Vidiš kako je bitna iskrenost. iskrenost. Pločica, da, posebno značaj, kao dala probušiti uho, to je ovo. To je ovo što gleda prevedeno. Čekaj, svaka čast, kako si se prepoznao. Hoću da ti dam, Iljuš. Ajde, daj mi jednu, stavi kao. Čekaj, No nije se on prepoznao, mi smo ga prepoznali. Je li ovo moja? Nije bilo te. Jelena, daj molim te uzmi tu pločicu ispred sebe pa pročitaj. Daj. Sad kad sebe izvuče. Nije stvar u odjeći. Stvar je u tome da se ja sad osjećam dobro u svojoj koži, okružena preljepim ženama s kojima se nikad ne uspoređujem. Jer svaka od nas je lijepa na svoj način. Pa da, nešto... Ko je to? Na koga liči? Jesi ti? Naravno. Bravo. Kako smo. Jako dobra izjava. Hvala. Kada vidim ružan komentar obrišem, a osobu koja ga napiše blokiram, tako se borim protiv toga. Jer ne mogu ja biti krivac što je nekome ružan dan loše u životu pa da meni mora napisati nešto ružno. Ovo mi se sviđa. Meni ovo čak zvuči kao Marija. Jesi? A ja mislim da sam to ja isto. Ja sam mislila da sam ja, jer ja to radim. Ja mislim da sam ja. Mi mislimo tako. Aha, generalno bez problema balansiram između onoga što se plasira u medije i realnog života, jer ja nisam netko tko je sklon skandalima. Možda to ti? Pa meni... Ovo je ova Jelena gospođica ovdje. Pa kao... Ne? Da je Marija. To je Marija. Imala sam još bolje izjave. Evo onda da je baci. Kida. Baci je. Jel Marija jeste? Je, ovo je Marija, da. Kaže, oprostite što nas nema na mrežama, skinuli smo Sims 4, ne znamo za sebe. To sam ja, nisam, ali volio bi da sam. To si ti. Ljudi, meni je Sims bila obsesija veka i skoro sam ga opet skinuo. Neko mora. U srednjoj školi su mi profesori rekli samo šuti i pustit ćemo te. Neko nije volio učiti. Luciano. Pavarotti. Istina živa. Marija. Čekaj, ali Marija se prepozna. Marija se prepoznaje za sve što nije njeno zapravo. Vi očito niste Ali nisam voljeli ih baš poslušala, zato sad ne glas. Čekaj, a koji to profesori ti nisu? Ne, ja sam bio u pomorskoj školi, odmah sam u drugom srednje shvatio da to nije za mene, ali sam u prvom srednje jako puno pričao, nisam stajao, onda su profesori rekli za 3 godine šuti, ništa ne govori, imat ćeš bar 2. Studenti koji ne žele da uče. Ja se samo nadam da ovo pomorsko ne znači da danas upravljaš brodom. Ne, pa vidiš da... Kako kojim? Meni nije uspelo. Da, nije uspjelo to. Kako kojim brodom? Brankice, molim te, izvuci ti ovu tu koju hoćeš. Moj život je moja stvar. Život je moja stvar. Već sam čuo. To što sam javna ličnost je cijena našeg posla i što svatko može sebi uzeti za pravo komentirati. Ali ja sam običan čovjek od krvi i mesa, imam osjećaj. Da li ovo prevodimo na srpski sad ili čitamo? Ovaj koji je to rekao, sigurno je rekao svatko. Čekaj, Marija. Mislim da da. Ja bih rekao možda Nisi da da. ti? Ne. Marija i ja imamo iste izjave, tako da ili ona ili ja. Ko ne priča o privatnom životu? Recimo, koliko javno, Marija, ti ne voliš, jel? Ja pričam. Samo daj. Mislim da je ovo Mirza. Pa ja moram reći da to Mirza nije i jedna ženska osoba je, ne. Moj život, moja stvar. Ja. I ja sam običan čovjek od krvi i mesa, imam osjećaje. To nisam onda ja.
Ako su osjećaji, onda sam ja. Jesi osjećajna? Evo, Kad si zadnji put Luciano. plakala? Ja mislim da smo ovaj dio zaključili, treba malo ekipi da dođe sebi. Dali si joj. Cedevita, molim. Dobro, društvo moje drago, sad kad smo se upoznali i sami sebe smo upoznali. Jedva se prepoznali. Jedva, pa ti si se odmah prepoznala. Ne, ja sam po dužini rečenice. Kod Dušana je bilo baš teško. Kod mene, da, bukvalno, ja sam shvatio da sam ja na mrežama, bukvalno tipa neki klinac tamo neko, možda da imam 15 godina. Možda. Tebi je sad kažeš, otkrio si vlastitu površnost. Tako je, da. Pa naprijed. Sad se dokaže. Ne, imat ćemo saradnju, on će mene slikati, ja ću njemu pisat misli. Morat ću malo dubokumnije nešto. Počeli smo se i vrijeđati. Samo smo iskreni. A kad smo mi to prestali? Jelena, ti si isto samo sebe prepoznala, tako da to je sve dobro. Pa da. To dođe s godina. Pa da, Ajda ti i ja. Ajda i Nive, svi ste se malo možda teško razumjele. Ajde, čitala 2 dana. Mene je preskočila. Uvijek je najveći izazov samog sebe razumjeti. No dobro, ovdje smo naravno zbog Cedevita vitaminske vode koja, kao što vidite, ima određene boje. A svaka boja donosi jednu forcu osobnu ili donosi jedno zadovoljstvo, sreću, akciju, sve ono što nas pokreće. I zato vam ja mogu danas na početku ovog našeg druženja, nakon ove prve igre, reći da ne mogu vam baš obećati da će pitanja biti laka, ali vam mogu obećati da će biti zabavno. Tako je. Jaga. Tako, krećemo. To volimo. Znači, svi smo od akcije. Spremni. Život se događa sad. Okay. Akcija odmah kreće. To su sve one situacije u životu gdje upravo znaš da se život događa sada. I to su sve one brze, spontane, hrabre odluke. To je možda neko skakanje bandžija. Ja ne znam šta to sve može biti, ali Brankice, možda ti otvori ovo. A ja sam mislila da će biti ona na kog se zaustavi, igramo onu igru. I to ćemo isto igrati. S kim bi iz ove prostorije skočila bungee jumping? Zašto baš ona? Ja bih izabrala svog kolegu s desne strane jer bih sa njim bila sigurna. On je čovjek preživio. Samo bi ti pukao. Mršav je. Možemo da stanemo, radi na sebi. Čovjek je 80 i kusur dana živio na vodi i vazduhu. Još živi. Ne smiješ to govoriti, ni taj dio imitiralo. Znaš šta, Brankice, i ako skačete, on nek prvi skoči, pa ako nešto nije dobro, riješi. Ako se ne glasa, ti ne skači. Ali ako moram da biram, ja ne bih skakala. To mi je davno bio poklon za rođendan sa povezanim očima. Neko te baš voli, neko te baš voli. Da, to sam htjela reći kao. Izvukli su me iz kreveta za sve papučama, pa su mi tamo davali patike, ali iskočila sam I tad je ostalo bez bolje od glasa. psihoterapije. Bolje? Bolje. Godinu dana si bila mirna. I onda posle sve... Vratilo se sve rapidno otišlo. Čekaj, mislim da začneš ceniti svoje življenje in ti spremeni pogled. Definitivno, promijeniti pogled. Da, to. Ljudi morate. Evo Mirza, izvoli. Koja je najspontanija stvar koju si učinio kad ti je potpuno promijenila dan ili život? Najspontanija stvar je da sam u novembru pretprošle godine tek tako, zapravo kad sam dobio u inboxu neke poruke, pokrenuo jednu sjajnu kampanju i ti možeš biti ta osoba. Skontao sam je od Beograda do Tuzle i skupili smo za 2 sedmice 150.000 eura za onkološke bolnice. Bravo! Da. To je ta akcija i to su te hrabre odluke koje... Evo, i dalje se ježim na to, znači da je to. Danas je u Tuzli nakon puno vremena otvorena sjajna dnevna onkološka bolnica i aparat za zračenje je došao konačno, tako da evo. Samo pritisak. Kdaj si nazadnje tvegala in istočasno zmagala? Zmagala. Ok, imam dve, ker ne vem čisto točno, v katero smer bi šla, ampak ena je bila tik preden sem imela otroke, sem šla s kolegico na en trip, kjer sva v lovu za Instagram fotkami, potem ostale na žgočem soncu in sva se odločila, da bova štopale. In nama je ostavil en dečko s kombijem, delavskim kombijem. Je li bio zgodan? Ne. Zgledali je scary. I ušli ste u auto? Bilo je, ja, šle sva v kombi, ona spredi, jaz zadi, z lopatami, grabljami, pač... Mi se pogrešno razumijemo. Delavska oprema, To je sve on ima u kombiju. Ja, in jaz sem bila zadaj v tistem delu, cegli, pač vse to je bilo.
Izkazalo se je, da je bil sam priden dečko in Kako ste ga ubile? Kako ste ga ubile? To je bilo ne znam, ne vem zakaj. Aha, Nives, ti nisi bila u toj Pač, ne. Ankice, ti da Oba je uđeš, normalno. da stopiraš i da negdje vidiš lopate u tom kombiju i još frajer nije zgodan. Čemu ulaziti u takav kombi? Ja ne znam, taman sam htjela da je pitam, pa što, sestro? Mogli smo doći po Jaz tebe. te sprašujem, zakaj, ker danes ne bi Ja sam samo razumio, ona je bila iza, on ispred. I on je imao lopatu. On je imao Jaz sem lopatu. bila zadaj v kombiju, ni bilo oken. Nije bilo Nobenih prozora. oken. Ne prozora. Zamagljeni. Ne nastavljaj dalje, ne nastavljaj. Lopate. Ja, Prestani, boj. A, jer da si Grable. s njim dobila to dijete. Onda ste grabili. ovo je otišlo u krivom smjeru. Dobro, jesi počistio Sve stol? spremno. To je sve, Vi da možemo škrpao, dalje. da. Nakon ove Ajdine priče sa kombijem, nezgodnim frajerom i lopatom, mislim da I nam dvoje treba- djece. Dvoje djece. Mislim da nam treba malo pauze, ali znate one pauze kad uzmete možda sami sebi poštedu od 5 minuta ili kad si dozvolite da ste ranjivi ili kad si dozvolite da malo uvučete se sami u sebe, možda se maknete od mreža pa si uzmete baš pauzu, nešto za relaks. Pa ako može, dobra ti je tema. Dobra je. Sviđa ti se? Da, emotivni smo nudisti. Emotivni nudisti. Otvaramo se. Kao i naked. Da, kad si ti odmah ćeš, ti si rak Upijan, po horoskopu, upijan. jel da? Mirza, ti si isto rak po horoskopu. Ja. I ti, vi ste odmah emo. Kako smo se, ljubavni trup. Evo, krećemo sa Jelenom da vidimo. Jelena je majka, mlada. Tako Mlada, dalo bi se o tome. Pa što ja da kažem? Viš ti je lijepa ova. Je, predivno. Malo prije govore prvo godište, 9. kao 90. Ja čutim. 82. šutimo. 86. 82. šutimo. Koji je tvoj go-to način da usporiš i uživaš u trenutku čak i kad si usred ludog dana? A kao tokom dana? Da, kad ti je... A ja, ali nemam ja to. Nemaš. Fakat nemam to. Nagradi se sad i šta bi Pa ti možda kad idem po dijete u vrtić. Onaj moment u autu, tih jedno 15 Pa zar minuta. tad nije najveći Ali mi je tad kaos na cesti, pa kao ne znam da li, jer sam živčani vozač. A jel imaš nekad dojam, Kad se šminka. ti si mlada mama, imaš koliko followera? Milion? skoro Ne, followera. manje, dobro. Manje, nebitno, ok, ali želim ti reći, treba to sve hendlati. Jel postoje neki trenuci u danu kad imaš dojam da ti je dosta svega, da si umorna, da ti treba... Pa čim se probudim kao od jutra. Misliš u danu, satu misliš? Pa mislim da, cijeli dan mi je to tako, ali onda čekam večer od 10 do ponoći, to je neko moje vrijeme gdje me niko ne treba, ne moram ništa, sjedim, gledam kroz onu televiziju i to je to. Baš gledaš kroz televiziju? Pa kao kroz televiziju, upalim nešto čisto da radi, ali kao ne znam šta gledam. Tatjanu Jurić, ali... Pa nju slušam u autu prek dana dosta. Kad već je dosta, Kad je gužva na nju cesti. slušam. Ja imam jednu ideju za tebe. Hvala. Evo, malo odmori, šut. Da, malo odmoriš. On koji puno priča, mene u šut. Da, zamisli. Pa ne, nego za tebe moment. Vidimo da ti je potreban odmor, ta pauza i sad iskoristi ovih 5 minuti da pauziraš. Mene zanima ko ovdje najviše plače, recimo, ali nekad su to i one happy Stani, tears. evo ona. Čekaj sad, neću, ovo sam namijenila, neću, ovo sam namijenila ipak ovdje Nives. Aha, Da vidimo. Ali ne znam koje je pitanje. Okay. Kaj bi počela, kadar imaš dan brez obveznosti, ljudi in telefona? Pa umaknila bi se v naravo, preživela čas z svojimi mačkicami Koliko imaš mačaka? 3. O, wow. Svaka čast. In vzrejo. Na carski Vzrejališče. Šta je uzrelišće? Vzrejališče, da imam kariero Aha, i prodajem mačke. Aha, to bi ti A to delaš? Ali Što mi nisi na vrijeme rekla kad sam kupovao? Ja, sorry, takrat še nisem, po moje. To je nova karijera. Nisi razumio. Stara mačka. Jel bi bacila neki trening, recimo, u taj slobodan Ne. dan? Ne bi? Ne, to je služba. A to ne? Ne. Hobi Bi ubacio nekaj trening u čist tretjega, da grem delat šport, ki ni služba. Znači, doslovno u tvoje slobodno vrijeme ti ne treniraš? Ne. Oh, wow. Treniram drug šport, recimo. Bom šla na sup, bom šla v naravo, Smučanje? hajkat. lipo. Jel ti onda kao trening kazna ili ipak uživaš u tome? Ma ne uživam, ampak šport je za mene lifestyle. A veš, ne nujno fitness. Lahko je vse. A koja je Karkoli priroda ti- koju najviše voliš? Koja je to priroda gdje bi se skrila? Narava. Narava, aha. Bledajo.
Alpe. Gledajo na morje. Bled je miselna, verjetno. Da. Bled. Plivajo, to su Anđelka i Andrija, ona za Frankancija. Ne znate to? Daj reci još malo. Nabledajo. Ma jaz, Plivajo. Pokazat ću vam posle. jaz v prostem času ne bi bila na telefonu. In meni ni zabava, veš, da bi gledala trende in to. Prej bi šla v naravo, v tišino in to je to. Izvolite. Hvala lepo. Dušane, ti Sims. I verovatno će da bude za Beckhama ovdje. Ko si igrao kad si odmarao? Sa kim bi iz ove prostorije se zamijenio na jedan dan? I šta bi prvo napravio? Opa. Ni sa kim. S Tatjanom. Nemoj ove koji imaju djecu. Da, kao Sa Marijom, da vidim šta. Da čujem novi album. dan. Čuo ga je već. Sa kamermanima. Kao nisam. Ali možeš slobodno reći, ja volim svoj život, ne bi se s nikim mijenjao. Ne, ali kao stvarno nisam nikada čak ni pomišljao nešto u tom pravcu. Prvo mi je instinktivno bilo kao da bi sa Marijom, kako zove, da malo samo vidim. A onda se setiš i oce i... A onda se setim i oce i psa i dece i onog dvorišta. Ja sam uzmano, ne, vrati se. Go back. Ali negde... Ali nije Beckham u prostoriji, ali me ripostao tako da je ko da je ovdje. Šalim se, ajde pričamo o čoveku toliko, da. Ali sve u svemu stvarno volim svoj život i nekako što sam stari imam utisak kako sad vas slušam. Naprimjer, ja sam imao taj moment, ne zato što sam ja nešto očekivao, ali kako sam napunio 30 godina, kao da je meni u glavi kliknulo nešto. Ja sam toliko počeo da pričam ne, da čak možda malo sad i preterujem, u smislu jer od osobe, ja sam vaga u horoskopu, meni je samo bitno da smo svi dobro i da se niko ni sa kim ne svađa i da svako svakom učini sve, ja prvi da učinim svima. Nekako stvarno kako sam napunio 30 godina, stvarno sam samo presekao i nekako stavio svoj život na prvo mjesto. Kad kažem svoj, mislim i život mojih ljudi koji... Ali ja mislim da smo mi ovdje zato što niko od nas se ne bi ni sa kim mijenjao. Mislim da je to vjerovatno bio jedan od, kako bi rekla, uslova da se zaberete, jer kao bukvalno svako je, da. Em što voli svoj život, em što voli ljude oko sebe. Kao. Ali to ne znači ako bi se mijenjao da ne volim svoj život, nego samo da im kako je... Ne, pa znam. Mene stvarno zanima novi album od Marije. Ja bi. Mene stvarno zanima. Pa Mirza je sad u nekim projektima, a ja to baš sad više nemam živaca za te neke građevinske projekte. Da, ostario sam, kako zove, vi imate svi decu. To možda da se zamenim sa nekim koji ima dete, da vidim kako je to. Inicijalno život jedan dan kad je bio u Survivoru, sam da vidim i ništa više ne treba. Ma to ti je previše, možeš i sat vremena tamo. Ajde, s kim bi se ti mijenjala? Ovdje u ovoj prostoriji, gle. Ne. Ne. Pa mogoče z Nive, zato da bi mucke vožila. Bila bi dalje Slovenka. Ali pa z Oni ništa drugo. Mirza ima tudi mačko, tako da... Ovdje su mačko ljudi. Ja bi s Mirzom pa bi opet kosu ošlišao. Ne, ja bi sa Lucijanom da vidim kako imat kosu. Ovo sljedeće pitanje čini mi se da može svatko na njega odgovoriti. Kako si se naučila brinuti o sebi i kada si bila u situaciji da nisi znala kako to učiniti? Pa nešto slično kao ti. Mislim, ja nisam kroz život imala nekih toliko teških situacija. Imala sam jednu relativno nedavno, prije par godina, gdje mi se zapravo život totalno preokrenuo i dobila sam i dijete. I nekako sam ispočetka morala sve krenut, ajmo reći, graditi sama. I tu sam se jako dobro snašla, iako sam cijeli život sebe smatrala kao jako zaigranom, iako kao vanjštinom, to ne pokazujem. Ali da, i nekako jako sam odrasla u tom periodu i ponosna na sebe. Evo i mi smo. Bravo, Jelo, ja ću sebi dati. Čuj, ali obično kažu oni koji su sami, oni su usamljeni. A ja uvijek govorim ne, usamljenost i samoća nije isto, to su različiti pojmovi. Nekad, recimo, kad meni nije dobro, ako mi je ta tišina glasna, to ja volim tako reći, onda znam da nisam dobro. I onda se moram zabiti sama sa sobom da mi se tišina stiša. Tako je. Kako ti Ajda po tom pitanju, kad ti je bučno u vlastitim mislima, pogotovo i kroz majčinstvo i kroz posao, kroz blog, svijet? Jo, jaz ne vem, če sem imela zares... V bistvu se... Da. Napise malo. Razumjeli smo. Zanimljiv slovenački. Jaz v bistvu ne vem, če bi tako... Se mi zdi, da kar dober balansiram. To je ful grda beseda. Ti si človek preventive. Jaz sem človek, po mojem, kar dober ta balans.
išče v vsem, ampak je res, da pač je bilo nekaj momentov v mojem življenju, ko so bili pa mogoče takrat, itak so bili neizbežni, ni bilo tako v smislu, da bi jaz lahko vplivala na to, ampak te momenti so me pač naučili mogoče tudi tega, da najdem ta balans. Imamo pravo reći kako se osjećamo. Na kraju krajeva treba biti ranjiv. Ti si rekao svako malo plačeš, jel da? Ja uvijek emociju kako se osjećam, uvijek to puštam. Vidjeli smo kako. Mislim da samo treba znat na koji način ih prikaza. Ako je meni loš dan i ti ćeš, kako si, loš mu dan, pusti me na miru. Ja se automatski njoj dam negativnu stvar da mi uopće ne želi pomoć. A kažem, danas mi je teško, ajde smo na kao popričati da pustim to iz sebe, ona će otići s menom, popričat će i bit će odmah bolje. Dobro, pusti otok i malo pauze, pa Luciano, molim te, stisni tu pauzu! Super mi je kako mijenjamo ovaj povod našeg razgovora. Tako svi ovo naprave, kao lagano ću se... I to nas ne drži dugo. Nova boja. Sreća, nova boja, narandžasta je naravno kad je Cedevita u pitanju boja sreće, a to su ona sva mala zadovoljstva. Nekad je, kako kažu, sreća je u onim malim da, i ono sve vrijedno dolazi u malim pakiranjima. Obično ovo sve što o čemu pričamo. Marija, jedno sretno pitanje za tebe. Jesi li ikada objavila nešto na društvenim mrežama samo kako bi se osjećala bolje? Što? Kao nešto lažno, možda nije bilo... Pa ne sebe zgodno, a dok si doma u Nije što, nego što. Ne, ja inače objavljam baš namerno nekad i snimke i slike gdje, mislim, stvarno je real life. Nema potrebe da se lažemo, jeste bina i scena je jedno, svi smo našminkani. Mene stvarno prati mnogo mama i mnogo devojaka i mislim da ne bi bilo fair da si ti po ceo dan nešto što nisi. Ali, pa imala sam fazu s drugaricama da sam objavljivala lažno cvijeće. Čekaj, ozbiljno. Kako lažno cvijeće? Pa kao stiglo mi cvijeće. Čekaj, sama sebi si poslala cvijeće i rekla... Ma nije ni slala, slikala su Pinterest pa našla. Što u cvijećanoj slikala? Ne, Marija! Posljednja situacija koju se ja sjećam je da meni moj sadašnji muž poslao cvijeće, a moja drugarica rekla, pošalj mi jednu sliku da okačim ja. Tako da Čekaj, je li moguće? Brankica, izvoli. Reci nešto o sebi zbog čega si jako ponosna, ali većina tvojih pratitelja to ne zna. Opa! S obzirom na nudizam sve znaju. Ne, sad sam htjela da kažem, jako je malo tema o kojima ne pričam u smislu tih nekih momenta koje bih i dijelila s drugima, ali recimo da sam jako ponosna na broj žena koje sam poslala na preglede kontrolne i one nekako imaju potrebu da meni jave. Ja više nalaza u DM-u imam nego vjerojatno neki ljekari i stvarno sam ponosna na to koliko žena je vakcinisalo svoju djecu upravo zbog neke moje priče o tome. Evo skandala. I mislim da upravo sad niko ne razmišlja o tome na taj način, ali to vraćanje sebi, odnosno način na koji ja prezentujem taj neki dio svog života, pa ih to natjera da opusti bradu i vilicu od tih nekih gluposti, popi čašu vode, pa do sad je vrijeme za ultrazvuk dojke. Tako da, eto. I jako sam ponosna na svoj razvod, budući da je to jedan jako dobar razvod. I to je recimo nešto o čemu ne pričam često, ali Lola ima funkcionalne roditelje koji se sad možda čak i više vole nego što se voljeli u braku. I mislim da bi trebalo o tome pričati više, da ima takvih očeva koji su ostali sjajni očevi, iako to možda nisu bili kao partneri. Tako da, eto. Znači možemo zaključiti da si, svaka čast. Možemo zaključiti da si ti od toga da dijete mora imati sretnu majku i da majka ne može biti. Ja moram stati u odbranu muškaraca. Ja kontam zaista. Ali moramo stati od muškaraca jer ima i majke koji odu od svoje djece, pa onda ima i sjajnih očeva. Pa moja je otišla, evo vidi. Ima i sjajnih očeva koji plesat polugola. Evo nas opet na guilty pleasure. Dobro, evo vidiš. Pa dobro, da, ne možemo generalizirati. Ne možemo generalizirati, ali da, važna je ta sreća koju... Ja mislim da je upravo jedan od razloga zašto sam ja i pristala da budem dio te cijele Cedevite priče jeste zato što čitav život i jeste tako kao reci, tako kako je. Pa onda ne moraš pamtiti šta si rekla. Ako ništa drugo. I mislim da ljudi koji mene prate znaju da je tako kako je. I klijenti, i ljudi oko mene i tako da. To je razmišljanje koje podržavamo. Nime si zvoli, ovo je sad tvoje. Če bi lahko za eno noč zamenjala življenje z nekom, ki živi divje življenje in nevarno, koga bi izbrala?
Jaz po noči spim. Ja! In ne bi zamenjala tega za nič. Za neke zabave ali pa nekaj takega zagotovo ne, mogoče. Jaz sem v življenju tak pač, če želim nekaj doživeti, narediti, bom pač naredila in doživela. In ne rabim za to z nekom zamenjati. Pač, če je to neka izkušnja, če je to sprememba, naučiti se nekaj novega. In se mi zdi, da to, da razpoznaš pri sebi neke take želje, ne glede na neka pričakovanja ali pa neke pač vzorce, ki jih imaš okrog sebe, si lahko v bistvu izpopolniš življenje na nek svoj način, ampak znati jih moraš slišati, pa si jih pol uresničiti, no. Si sam v bistvu gospodar svojega življenja. Tudi mogoče prej, ko smo govorili malo o izgorelosti ali pa o sreči, ti moraš slišati v sebi, kaj te usrečuje in izbirati te stvari in sprejeti odgovornost, da si lahko pač omogočiš lepe in selektirati i znat kad treba blokirati. I to je isto recept za sreću. Ako svi šutimo kad priča, ni nas niko ne Zato što nas je oprala jedno, to dovoljno. Postrojit će nas. To je materinski bilo. Ajda, što bi recimo tvoj partner mogao napraviti taj tren, a da te učini odmah sretnom? Mi dva sva skupaj od decembra 2008, v bistvu zdaj že več kot pol mojega življenja. On me pozna od dna duše do kosti, tako da nima težke naloge. No, tako da zna točno koji gumb treba upaliti. Ja, so lahko tudi čist mehne stvari, ampak ja, ve do zadnjega. A kad bi u jednoj rečenici morala opisati što je to sreća, kako bi ta rečenica zvučala? Na slovenskom, shvatit ćemo. Pa sreča, jaz bi rekla, da takrat, kar res pač si pomirjen s tem, kar si, pa s tem, kar imaš, pa z ljudmi okrog sebe, da veš, da je to. In jaz sem res vesela, da v bistvu je tako danes. Da je to tako, da možeš staviti točku. Marija, kako bi ti u jednoj rečenici opisala tu sreću? Kad legneš da spavaš uveče, da si miran. To je to. Mir. Bravo. Lucijano, tvoja neka rečenica. Čini mi se da bi ovo mogli zakružiti baš sa jednom rečenicom o sreći. Ali te male I zdravlje. Stvari. Zdravlje. Pa baš što je ona rekla, mislim da nema lipše stvari kad možeš leći u krevet i znat da je sve u redu. Da te ništa te ne kopka. Da spavaš ko mir. Brankice. Za mene sreća što još uvijek na ekranu telefona piše tata, što Lola spava u svom krevetu, a ne u nekom drugom. Svaki moj čist nalaz i to kad su ljudi oko mene dobro. To je to, Dušane. Kako si sad njih pitala, ja sam samo vidio sliku u našem dvorištu kada je neko slavlje i kada vidim moju porodicu i prijatelje na okupu, tako tu nekako svi zajedno zadovoljni, zdravi i mirni. Tako da, eto, meni je ta fotografija, ta slika ono što je sreća. Rekao si da nisi od suza, ali ja ti vidim jednu malu suzu u očima. To je to. Ti si nam rekla, Nives, za tebe je sreća u toj jednoj rečenici. Jaz bi tudi rekla, mogoče nek mir oziroma občutek pomirjenosti. Jaz srečo nujno ne povezujem z občutkom veselja. Mogoče tudi neko sprejemanje, da so tudi negativni trenutki del življenja in da se v bistvu s tem ne preobremenjuješ preveč in da jih sprejmeš v bistvu kot nek kompleksnejši pojav. Ja ti tu imam jednu rečenicu, često to govorim. Moje me tuge ne čine nesretnom. Mislim da je tuga jedan plemeniti osjećaj kojeg isto treba doživjeti kao što doživiš sreću. Je Mirza za tebe? Pa kroz cijeli ovaj proces oko onkološke bolnice samo jedino što je bitno da smo zdravi. I zaista je najtačnije ona da ima, zdrav čovjek ima milion želja, a bolestan samo jedno. I džaba, ja znam puno ljudi koji imaju puno novca, ali kada nisu zdravi, šta im vrijedi to, šta im vrijedi sve ostalo, samo zdravlje i sve ostalo lagano, zaista. Da, Jelena? Ja se samo nastavljam na sve koji su rekli zdravlje, jer kako sam i mama, pa onda znam i nekad proći kroz glavu šta bi bilo kad bi meni nešto bilo, šta bi bilo kad bi, ne daj Bože, mom djetetu nešto bilo. I automatski me prođe ta jeza i uopće ne želim o tom razmišljati. Mislim da stvarno smo svi generalno jako, jako sretni što smo zdravi, što imamo 2 ruke, noge. Kako ko? Da, ali samo za kraj voljela da kažem da su sa mnom u bolnici na toj baš onkologiji ležali i jako bogati ljudi i mnogo stariji, mnogo mlađi od mene, i debeli, i mršavi, i kratke kose, i duge kose, i da apsolutno
svi smo željeli samo da izađemo iz bolnice. I to je upravo ovo što je bitno. Ja sam o sreći naučila jednu rečenicu, negdje sam pročitala i malo pa mi odzvanja u glavi i kaže samo da nas ništa ne boli i da nam nitko ne fali. Tako, Da. Stisni. Kažu da su promjene dobro došle, ne znam. Razne promjene. Da, ako je promjena na dobro, onda je dobro došla. Ako me unazadi, onda šta će mi ta promjena, jel? Tačno. Dubiozna kolektiv kaže, ako nemaš stav, onda ti ga stavi. Tako je, da. Zato treba. Režija. Pa što je tu loše, izvini? A reci tako. Pričamo o stavu, draga Brankica, čemu ti? Kada bi mogla pročitati misli jednoj osobi u ovoj prostoriji na 10 minuta, Oh my god. koga bi odabrala? Zašto? Nekad i 10 minuta cijela. Mirzine misli ne moraš čitati. Sve je jasno. Čitam se povija. Želi reći ko je najtajanstveniji. Pa ne može na ovoj slovenačkom, Nisam ne bi tako razumjela. shvatila. Odabrala bi Dušana. Čudi me. Jer je pozitivan. Zato što je on jedan mlad momak i... A šta nama fali starijima? Ne. Ti hvali me sad. I mnogo mu se divim. A baš lijepo. I mnogo bi me zanimalo na koji način, što, ok, i moj dan je haotičan, ali na koji način on raspoređuje vreme, kako hendluje sa klijentima koji baš ne znaju ni sami sa sobom da hendluju. I šta misli o tebi? To i kažem. Tako da, ne sad kao da mu čitam neke misli njegove, ali voljela bi da vidim malo kako je njemu. Duša, ne želiš replicirati? Odgovori malo. Pa nisam se iskreno nadao da će da... Zbunjen. Kao ja ne bi volio da Mari... Mislim, zbunila me iskreno, kao ne znam šta sad treba da i kažem, voljela bi ali da ti je vidim tvoj ali... mindset. Ne, ali je moj mindset, ja sad gledam ovu ovdje flašicu i ja bukvalno malo pre kada smo pričali o da li treba da se kaže kako jeste, da li treba da se ulepšava nešto. Naprimjer, meni neki ljudi zameraju što ja sve vidim mnogo bolje nego što jeste. I nekako to stvarno nekad može da te dovede do nekog problema, jer ja ovo toliko veličam ljude, toliko veličam razne neke situacije, toliko generalno, ja kažem za sebe, bukvalno nekad mislim da sam kao Sunđer Bob, ono, kao ko ide kao sve mu je lepo i šareno i ovako roze, i čak i kad su neke najgore situacije bile, ja sam to gledao na neki najpozitivniji način. Evo, na primjer, kao sad i ovo ovdje. I mislim da ću nastaviti tako da gledam i da živim zato što mi je to donavalo mnogo lepih stvari. Samo u tome nekad treba malo i sačuvati sam sebe, jer ako je baš sve ružičasto jako... Da. Pa dobro, ali ja nekako duboko verujem da stvarno sve neke divne stvari u životu koje su mi se desile, a desilo ih se gomila, da sam onako stvarno privukao tim nekim stvarno... Kako zračiš, tako privlačiš. Baš tako kako je, treba da snimam cover za album i onda... Aha, treba... Sam zato to rekao. To je u stvari zbog toga bilo, jer će da me pita vjerojatno kad sljedeće nedjelje imamo termin. To se vi dogovorite nakon ovog našeg showa. On je za jedan dan... Nek mi uđe u glavu pa neka... Na 3 slikanja, tako da ovaj... Ne, za Maki moj uvek. Hashtag sve može. Za Maki, hashtag za Maki. za mene. Meni se čini da kao u školi i u razredu treba će vas razmijestiti. Vama unosi nervozu. Ne, želim objasniti ljudima, šta paše uz, znači ovo pakiranje paše uz moj outfit, tako paše i vama nova krpa za brisat stol. A pitanje je... Lucija. Da ADHD udara. Ajde, da. To si mogao naučiti iz tuđih pogrešaka, a nisi. Da ne treba ići u Dominikansku republiku. Bilo je to na kraju bilo lijepo, ali ja mislim da stvar koju nikad nisam naučio da drugim ljudima, naučio sam sam kad sam skužija, stvarno strpljenju i nekako sve stvari dođu u vrijeme kad trebaju doći i ako nisu sada, opet postoji razlog zašto se to nije dogodilo sada, nego možda za neki određeni dio godina, tako da... Kako si lijepo zreo to rekao, baš zreo. Bravo. Evo ti jedno Jesam za mene. Bravo. Lijepo ti, Brankica, pročitaj pitanje i postavi ga i sebi. U redu, šefice. Opa, Dobit ćemo batine. Što ste pričali, sad ćete oboje odgovarati. Šta je najluđe što si napravio na dejtu? Špagu, otkud znam? Šalim se, nisam. Jel možeš? Da. Gdje mogu da rodim špagu? Hajde dođi, pokažu šta. Ovdje, a da te ne vrtimo. Nismo pitali intimna pitanja. Platila prva. To je bila najveća. Platila. Najluđe, da, jest. I svaki put sam onda morala ja i više nije bilo. A čekaj, to si sama se ponudila platiti prva ili? Pa da, ja To mi se često radimo. Kao želimo pokazati kako se... A ćemo otići na dejt. Ti plati. Super Pa bi to smo ovo. se već dogovorili, ja te izdržavam, zar nismo?
Pa te pamti epizode, Bože. A šta tad nisi malo... Pa ne, zato što sam ja ovo što ona kaže. Ne trebaš da uđeš u svoju feminine energy da bi pustila. Ja ne puštam. Posle da mi neko prigovori što mi plaća dejtove. Mislim, razumiješ, to je bilo razmišljanje tada. Nije trebalo jednostavno. Kao treba pustiti ljude da urade što misle ili ne misle. Jel misliš da je greška... Ne mislim ja da je greška. Ne, nego znaš šta me zanima. Da li misliš da je greška što je bio prvi dejt u pitanju? Eto. Da. Ne, dobro, ti si htjela tu pokazati da sudjeluješ, da donosiš na stol. Da sam frajer. Misliš, ti si to htjela pokazati? Da. Pa tako me moj Miroslav naučio. Dobro, da se vratimo malo na te promjene. Nekad ti, recimo, intuicija, to smo pričali isto opet, vraćamo se na nudizam. Nekad ti intuicija govori, daje do znanja da je vrijeme da se riješimo nekih ljudi, da ostavimo neke projekte za sobom, da jednostavno podvučemo crtu i kažemo ne više. Ali mi uporno želimo tim nekim putem jer smo u svojoj glavi napravili nešto što više nije. Ali dođe vrijeme. Mislim da vremenu treba dati vremena. Znaš, mene recimo život naučio da bez obzira na to što u datom trenutku ja želim da se nešto desi sad i odmah, desit će se onda i kad sam ja i fizički i mentalno spremna. I uvijek je tako. Mislim, nekad udri glavom da naučiš. A nekad treba pustiti stvari. Tako je, najčešće ih treba pustiti. Neke stvari koje... Istrpljenja odmah. Dobro, ali ostaje činjenica da neke stvari nikako da naučimo. Znači, ponavljaju se te lekcije. Zato imate terapeute. Koja se tebi lekcija ponovila? Pa mislim lekcija, ja sam generalno jako nestrpljiv tip osobe i živac, kao što sam već rekla, tako da ja bi isto sad sve odmah i baš stalno to ponavljam, mislim da ću ponavljati što smo sad rekli, cijeli život i da uvijek ću htjeti sve i sad, ali nekako sam s godinama naučila da kao just let it go. Nek ide kao... A i dio je karaktera, znaš, možda kad bi te uzeli to... Ne, ali ja ne mogu, ja sam pokušala sebe nekako smanjiti, ne ide. Jednostavno ne ide, ali to sam naučila prihvatiti kod sebe. Pa upravo to. Više stvarimo želimo za stvarima koje napravimo nego što upravo to. Dobro, ali obično recimo u međuljudskim odnosima imam dojam, ispravite me, momci ako sam u krivu, da će žena prije dovoditi sebe u pitanje. Ne znam, evo Nives, kako ti, kad su nekakve konfliktne situacije. Jesi li odlučna da si u pravu? Ne moraš biti u pravu, nego zalažeš li se za sebe ili se dovodiš u pitanje pa ti neko drugi nametne mišljenje? Pa, jaz sem splošno tip osebe, ki se včasih preveč trudi razumeti druge in iskati neke razlage in se prilagajati. In dostikrat mogoče potem sebe malo zamaskiram, no. In svoje neke v bistvu potrebe in čustva. Ker poskušam v bistvu preveč razumeti, sočustvovati, sodelovati pač v različnih odnosih. Bodi si je to, ne vem, karijera, sodelavci, sodelavke, ljudje, ki delajo za mene, bodi si so to pač neki osebni odnosi, no. In tudi to se zdaj učim v bistvu razpoznati, pa mogoče, da ni treba vedno vsega razumeti, pa iskati razloge, da včasih lahko pač so čustva dovoljno. Da če nekaj tebi ni okej, ti ni okej, ne rabi ne trebaš objašnjavati razlage. Ja. Ajda, koja je sljedeća promjena koju se nadaš u životu? Znam da si rekla da si zadovoljna sa svojim životom, ali što bi sad u ovom trenutku promijenila? Unaprijedila, poboljšala? Kaj bi trenutno spremenila? Izboljšala. Ja, izboljšala, ali spremenila. Možeš ili promijeniti ili unaprijediti. Misliš da negdje trebaš još upregnut, nisi prebacila? Okay. Ena površinska stvar bi, da bi trava pred hišo končno zrasla. Jeseni sva jo prvič posadila neuspešno. Zdaj smo jo spet sedeli vprašanje, kaj bo. Ampak to ni to, kar si sprašvala. Sprašvala si verjetno tako malo globje. Tako da, ne vem, jaz mogoče bi se vrnila nazaj na to, na odnose z ljudmi, na prijatelje, ki jim daš veliko, pa bom rekla prijatelje v narekovajih, ljudi, ki jim daš veliko, pa vidiš, da v resnici si bil skozi tist, ki je dajal in nisi dobil nič kaj dosti nazaj. Oziroma, da takrat, ko je bil pa čas, da se obrne, situacija se pa pač ni obrnil. In to pač je nekaj, kar vem, da bom mogla pač še malo delati na sebi, da bom znala, ne vem, prepoznati to. Čeprav po drugi strani, ko sta pa vidva govorila, pa mogoče pa tudi to za neki dober, da pač... Jaz mislim, da je to del tebe. Če tak človek si, moraš tak biti. Da, ili jaz ili nisi tako. Potem ti okolica, da... Ne vem, tiste ljudi, par tistih, ki pa ti vračajo.
Verjetno res. Dobro, onda neki generalni zaključak. Krenuli smo od toga da osobni rast dolazi samo iz promjene i da su promjene generalno dobre. Jesu li ili nisu, Jelena? Pa naravno da jesu. Jesu. Ne možeš cijelo vrijeme biti u istoj liniji. Ja imam teoriju, ja svih toga držim, da nekako kao ljudi bi se trebali konstantno, svaki put kad nam postane previše komfortno, bacat van komfort zone, baš zato jer svaki put kad radimo nešto po prvi put i nešto nas radimo što je skroz van nas čini najživljima. I zapravo se zato posjećamo zašto uopće živimo. Jer mi kad uđemo u kolotečinu, ako konstantno iste stvari je previše ugodno, ništa se ne događa. Što bi narod rekao, nisi drvo, nisi pustio korijen, miči se. Tako je, dalje. Bravo. Dosta. Evo ti, zaključi, Mare, zaključi. Gotovo. A pazite sad ovo. Što nas motivira, kako zamišljamo vlastitu budućnost i što bismo napravili za uspjeh? A znate što je dobro s tim? Kakve teme. Ajde. Ovdje ide zona sumraka tvoja kad ju staviš u podlogu, jel da? Pa malo. Što bi napravio za uspjeh? Ja ću da ti prevedem. Ajde, reci. Ajde sad, reci. Ajde, kaži. Kao mlađa, Sve. ne sve. Naravno, postoje neke stvari i vaspitanje koje ide iz kuće, kao što i nisam napravila sve, nego sam išla korak po korak. Sad se taj krug sveo na mnogo manje i 3 put bi razmislila. Znači danas sve promisliš par puta. Mnogo više nego pre. To je dobro. Ali zanimljivo je to da svatko ima svoju definiciju uspjeha, jel? Da nekad promatraš neku drugu osobu. Da. I zavisi šta je za koga uspjeh. Da, to je to. Cilj nam se menja kroz godine. Kad sam bila klinka, bilo mi je da ja budem pevačica. Sada imam neke druge prioritete, naravno. Muzika je moja ljubav, ali... Da bude zvezda, sad zvezda. Život se događa negdje drugdje. Ja ću ovu po ovom dobrom starom običaju ovako zavrtiti. Dođi. Ima sad da li će privući ovo. Da vidimo. Dođi. Stani. Na tebi. Mani kamani. Na režiji. Kamerman. Servira kam. Stani. Dođi meni, lutkice. Stani, evo tamo me treba doći. Stani Mirza, sačekaj. Slušaj, da bar cedevitu popijem. Dobro je ovo. Koji je tvoj najveći cilj koji se trenutno ne usuđuješ izgovoriti na glas? Pobjeću Survivoru. Pa volio bi napravi kuću svojima. Svoje obitelji. Ne smiješ reći na glas. Pa kao najveći cilj kojeg se malo bojiš trenutno jer znaš da je prevelik. Htio je da bude iznenađenje. Čekaj, a Luciano, ti si ambiciozan, mladi momak koji će sigurno doći do financijskih uvjeta da izgradi sebi bit će to će se dogoditi. A je li ima možda nešto drugo što ti predstavlja izazov? Nešto što možda osjetiš da nisi još dorastao neku svoju želju? Pa imam jednu veliku želju što želim napraviti, mislim da me to čeka za neke kasnije godine, a to je želim napraviti, režirati, napisati sve, cijeli musical jedan. Imam u glavi točno kakav bi bija i šta, o tom potom, ali baš da bi napravio, ga posvetio jedan veliki dio života tome i ša. Ja, možemo mi da glumimo? Imam, točno znam. Neki džir je ko... Ajmo reći kako imaš cijeli film o Mama Mi sa Abon, ja imam tako vezano nešto za ovaj naš balkansko područje, ko mi da baš bio se. A reci ti meni, molim te, sad baš ovo jako maštovito, da radiš musical o Dušanu, kako bi se zvao? Krug. Ja pevam live. Izvoli. Samo nemoj bosanske filme uzmati za muzikle. Malo su onako teški. Ti si krenuo pita, nisi ni pročitao pitanje, ne može to tako. Ovo već ponaviti, znaš. Ja još spavam. Kad bi sebi morao dati savjet za budućnost, šta bi rekao? Ne gledaj bosanske filmove. Gledaj bosanske filmove, da se ne bi desila opet glupost neka, ali sve bi ja to isto. I ovo sve što mi se desilo, budi budala mi je za sve okej, ne mislim budala u tom smislu, ali napravi grešku, it's fine. Kreten. Jesi sam sebi nekad rekao kretenu jedan, kako si ovo? Jesam, evo nedavno sam rekao, neki su prijateljski odnosi u pitanju, pa sam se zar stvarno je to vrijedilo toga, ali neka je, baš je dobro što sam tu pao, jer desilo se, Bogu hvala, na najglupljoj stvari. Znam da se desilo nešto ozbiljno, pa da sam onda
Ovo je glupost. Dobro, a kako sam sebe motiviraš kad ti nije dan? Sigurno ima dana kad ti nije. Šutim. Baš se povučeš. Skroz. Ovi dana nisi imala. Ja to ne mogu da zamislim uopšte da tipa ta usta se ne pomeraju, tipa. I oni to... Moja mama kaže, ti sa svima pričaš samo sa mnom, ne. Ali ja se valjda umorim od ovog pričanja. Vidi, Jelena, vidi. Da ja na kraju samo... Ode. Če poznam trend parov, ki skupno postavljajo celoletne izzive. Aha, ali pa cilje. In cilje? In kaj misliš o tem? Ne, mislim. Ja, mislim, kaj pa vem, odvisno od tega, kakšni izzivi so. Jaz mislim, da v vsakem primeru vsak par ima neke cilje na letni ali pa večletni ravni. Zdaj, če nekomu to pomaga, da ohranja, ne vem, odnos, ja, mogoče, ne vem, nekdo, ki je zelo zaposlen, si mora organizirati urnik in si da, ne vem, za obljube ali pa izzive v smislu, ne vem, ali skupnega časa ali ne vem, česa. Da, recimo, evo da promijenim pitanje. Nekad u vezi izgubimo individualnost i možda više nemamo motivaciju kakvu smo imali kad smo bili solo, jer sad smo se malo uljuškali. I onda krenemo, umjesto ono ti i ja, krenemo u mi. Dušan i Ema. Evo, recimo, Dušan, ja ne znam. Ali recimo, Dušane, što kažeš na parove koji imaju jedan zajednički Instagram profil? Mi ovo, mi ono. Ali sad kao šta... Koji pada. Baš me zanima. Da li bi ja to nekad imao? Apsolutno ne, ali opet ko sam ja da sad nekom zabranim i da kažem, to ti je glupo. Ako je njima okej, neka imaju, ja na primjer ne bi imao nikad. Eto, ja mislim da to govori. Da se tako gubi individualnost. Ja mislim da je problem kad izgubiš sebe u toj vezi. Jaz recimo ne bi imela problema, da svoj profil delim s partnerjem. Bi mu dala geslo, uporabniško ime, vse. Aha, bi. Bi lahko dala, recimo. Ampak po drugi strani, če bi bila jaz samo bralec, opazovalec, na družbenih omrežjih bi mi bilo verjetno vseeno. A što mislite o onim partnerima koji mobitel okrenu na opačke kad su doma? Mislite da nešto skrivaju ili... Ma ne, odakle ti to? Nije, si svetlo, pa da ne smeta. Smeta čoveče, to je zbog toga. Ima i ona polija zašna gdje vidiš samo ti. Kako ti znaš? Jaz mislim, da lahko izklopiš notifikatione, ki jih ne želiš videti. Ne vem, zakaj bi obračal telefon. Razen, če se, ne vem, ne moreš kontrolirati, da te moti, da konstantno dobivaš, ne vem, sporočila in ti, ne vem, zgubiš fokus, ampak po drugi strani lahko... Spojiš svoj sat na njen mobitel da onda vidiš šta dođe. AirTag, da. Pitanje motivacije. Marija, rekla si kad bi SMS slao tebi u glavu da bi bilo uspori. Sad što ti je danas najveća motivacija da dugoročno usporiš? Đurđa. Ne, pa iskreno za najveći nauk mi je ovo što mi se desilo sa glasom. I kako moj terapeut kaže, najveći problem u svemu tome je što ti misliš da si izgubila sebe. Meni je bilo mnogo teško da... Inače sam pričljiva, druželjubiva, volim svuda da se umešam, da pričam, da razmenjujem mišljenja, teške stvari, lepe stvari. I tako posljednje vreme sam onako... Mnogo sam se promijenila jer treba da sačuvam svoj alat kojim se bavim, pevanje. I to je mnogo uticalo na mene. Tako da spori na vreme, dok ne dođeš do ovog, ali dobro, hvala Bogu da je rešio i biće sve kako treba, ali nije moralo ovako. Nije moralo ovako, kako dobra rečenica. Brankice, što u tvom životu nije moralo ovako? Da si sebe slušao? Imaš još jednu emisiju. Da mi se bukvalno izađemo da kreneš samo. Psihoterapija. Ne mislim da nego koliko imaš da pričaš. Ja samo nisam rekla, najveća motivacija mi je da kad jednog dana idem na roditeljski sastanak, da idem podignute glave. To mi je granica preko koje ne idem. Znači, kad pomislim nešto o nekom spotu, o pesmi, o tekstu, o pojavljivanju, o stylingu, prvo mi je u glavi kako ulazi na roditeljski i svi gledaju u mene, neće niko gledati u mene. Majića Jokarica. Nemoj molim se. Vratimo se, Brankica, na svoju zasebnu emisiju. Meni je u suštini najveća motivacija da kad jednog dana mene ne bude, da se Lola svoje mame sjeća kao srećne i zadovoljne i kao žene koja je radila ono što je htjela i onda i ona zna da može to da radi. Tako da šta god da radim, pokušavam da ostanem zdrava i normalna u glavi da bi mogla nju, uslovno rečeno, da izvedem na pravi put, odnosno da joj dam alate da ona sama sebe vodi tim putem, jer mislim da najveći zadatak nas koji smo odlučili da budemo roditelji jeste
ta samostalnost djece gdje će oni se tebi vraćati zato što to tako žele, a ne zato što im je to obaveza. Vidiš da nisi trebala cijelu jednu. Si tako lijepo se sročila, da. Jelena, snovi o budućnosti. Mali koraci, ne mora to biti. Da, imam ih puno, a zapravo ne držim se ni jednog, nego idem dan po dan. Jer sam shvatila ako previše zaposlim glavu u tom segmentu da ću izgoriti i jednostavno usporila sam sad malo. Imam naravno i poslovno i privatno, mislim privatno sad. To je uvijek promjenjivo. To dijete diktira. Da, upravo to. A što se posla tiče imam jedno par ciljeva. Ali o tom potom. O tom potom, nećeš sad ništa otkrivati. Ne, mislim ja to volim sve ukratko, ali vidjet ćemo. Jer što više pričam, to nije dobro. Mirza, strah od budućnosti, protok vremena moraš osjetiti kad tad. Mi smo još svi tu relativno mladi, ali kad promišljaš o nekim strahovima, budućnost nosi svašta. Apsolutno, pa to su svakodnevni strahovi koji mi daju malu anksioznost, apsolutno svako od nas ih ima i dobro dok ih imamo, ali samo će biti kako on želi i nikako drugačije. Znači, ako je meni suđeno da ja budem predsjednik države, ja ću biti predsjednik države ili ništa od ovoga. I često, evo ja u tim pjesmama, zato mi je muzika vrlo bitna, pronalazim neke bitne stvari. Pa ima jedna pjesma Dine Merlina koja kaže furaj mali sam sredinom i furaj mali tom dolinom, Bog te čuva, a ti pazi ljude pa šta bude, neka bude. I to je to. Uvijek i zauvijek, pa idemo samo čistog srca i čiste duše i sve će biti okej. Nives, demantiraj ovo, jel ima nešto da je krivo rekao? Nije razumela. Ja imam jedan drugi prijedlog. Svakom ću dati ovu gljivu i želim da opiše jednom jedinom riječju onog pored sebe. Tipa, ja kad gledam Dušana, on se meni čini kao drag dečko. Kako su to jedno dvije riječi? Drag. Drag. Snažno. Radost. Debelak. A ne, već si... Ne, kreten! Ne, neustrašiva. Opasna. Opa! Stavi na ovo. Ovo nisam očekivala. Za ovo čekujem pametan. Lift. Ja se kažem mudra. Opasno mudra to. Ekstrovert. Disciplina. Hvala. Skrbno. Brižno. Prijevod. Brižna. Profi. Reci tako kako je ili? Povej tako kot je. Da ili ne. Trebam sad vaše odgovore da ili ne, ali dobro došlo je i malo objašnjenje. Za koga? Koje kaže? Za Ajdu. Jesi li ikada bila zaljubljena u krivu osobu iako si znala da to neće ići? Ja. Da. Kako je to završilo, nije išlo? Pa ni, ne. Ampak je bilo to že dolg nazaj. Ampak je nekom pozlilo. Moje je završilo brakom. I dvoje djece. Jesi se zaljubila u međuvremenu? A ne, ja sam zaljubila prvog dana, nego... A šta nije išlo? Evo, izdržavam. Mislim da te nije čula dobro. I koliko to već traje? 5 godina. Pa dobro. Ne, ali počelo je tako što sam rekla, nema šanse u životu. Bože gospode. Da je možda bolje tako. Da. Bolje da vam ne pričam. Da se ne razočaraš. I koji je onda trenutak ipak se dogodio da, bit će ovo? Bio je uporan. Dobro, bio je uporan, da, bio. Ali onda je pokazao svoju stranu koju nije nikom i ja sam pala na to. Eto, vidiš, samo treba pokazati pravu stranu. To je lipo. Jokarica ipak Da. je bebi. Pokušala si ga ghostat, ali vidiš toliko je uporan. Ona lažno cvijeće na story. Znaš što On se kaže? pošalje šleper cvijeća. Znaš što se kaže za uporne? Znamo sve, okej. Znamo! To ne Nisam ništa rekao. Luciano, jesi li ikada flertao da dobiješ dozu samopouzdanja?
Svaki dan. Da ili ne? Pa da. Na način? U spotu Milice Pavlović. Pa znam sam tipa flerta da mi ostane kostim, dok svi drugi plesači moraju vratiti svoj kostim i tako te neke stvari. Jer mi se sviđa kostim pa da imam za uspomenu. Znači, redatelji... Financijska kola. Mislim da svako od nas voli pažnju. Ma nisam sponzoršao, nego volim ja kostim. Nego voli za džabe kostim na dobiju. Mene tu nešto drugo zanima. Onda si taj kostim skidao kad si bio sam ili... Opa. Ili ti ga je neko skidao? Ne znam ja. Ne. Vidi ti nju, Mirza prešao u... Prešla na mene, prešla s mene. Okej. Najbolje je čistiti u ovom životu. Jesi li ikada screenshotala nečije dopisivanje i poslala dalje? ChatGPT. Ne, neko ti je dao. Znaš, ono kao traču, ova ti je sad podijelila nešto, ideš sad to sla dalje. Ma ne, nisam je, pa žao da nisam. Opa, zašto? Presavš. Vi Slovenci to ne radite, a? Ajde, ne laži, Jaz bi včasih hotela vedeti, kakšne stvari, da bi mi kdo povedal, pa imam občutek, da nisem naredila tega, da bi... Sad pričaš namjerno, ništa ne skontam. Ja, sorry. Imam slabo vest, da nisem, mogoče, no. Nimam miru, da nisem, ker bi mogoče mogla, čeprav takrat se mi je zdelo, ne bodi izvor konfliktov, čeprav v bistvu v resnici bi si za sebe želela, da bi mi nekdo poslal. Ona voli Sve je rekla, ništa nije rekla. Nastavila je na moje. Jaz screenshotam vse, da imam dokaze, pošiljam pa ne naprej. Ali čekaj, ali kako da drugarici objasnim sad neku dramu muško-žensku, ako, mislim, ja screenshotujem svoje pa šaljem. Ne, pogrešno. Da li mogu da pokažem koliko imam screenshotova u mobitelu? To već ide u segment tračanja. Ja pošaljem story pa podgovorim tom story. Oj, da. Samo da vam pokažem koliko imam screenshotova u mobitelu. Ajde da vidimo koliko imaš screenshotova u mobitelu. Sajko. Ajde, predsjedniče. Pa ne brišem ništa, imam sveukupno preko 200.000 slika, ali screenshotova imam... Ja sam na 30. Isto. Kako ovo se vidi sad na novom? To stane šta? A ko je tebi rekao da možeš... 31.000. Screenshotova. Šta se... Pazi šta pričaš. Pokaži nam zadnji screenshot, da mi to... Nemoj. Smiješ. Okreni se prema kameri tamo. Smijem, DJI Osmo Pocket 3. Tu je kamera. Imam i jedno pitanje za sve vas, a to me stvarno zanima. Ajde. Kako tvoj rad pozitivno... normalni. Jeste li normalni, to ćemo Vrapče, na tavče. To ćemo kad se ugase kamere. Ajde, moraju ovi dobri ljudi odmoriti malo, pobogu. Kako tvoj rad pozitivno utječe na opću javnost, odnosno na javnost kojoj se obraćaš? Jaz mislim, da bi pretiravala, če bi rekla, da prinašamo sam dobro v ta svet, ker pač ne, seveda. Ampak se mi zdi, da vseeno s tem prihodom te nove generacije ljudi, ki ustvarjajo na družbenih omrežjih, vsem prihaja tudi dosti več nekih informacij, ki prej mogoče niso prišle do ljudi, več nekega zgleda, ki je drugačen kot tist, ki je čist, ne vem, po pravilih, drugačen kot tist, ko je bil samo v časopisih, revijah in tako. Tako da se mi zdi, da vsem prinašamo pač neko tako svežino, nekaj, kar pač ljudje lahko spremljajo, da mogoče, ne vem, najdejo kakšna stvar, ki je pa malo drugačna. Nives, na koji način ti pozitivno utičeš na okolinu? Ja, jaz sem v bistvu zbrala to poslanstvo, da sem promotor zdravega načina življenja, da sem trener, svetovalec. In se mi zdi, da če deliš pač neke res informacije, ki pomagajo ljudem, da pač ogromno doprineseš. Jasno. In pomagaš v bistvu ne samo pač dotičnim strankam, ki ti pridejo plačati treninge, ampak spreminjaš v bistvu celotno miselnost družbe na nek način. In daješ ljudem v bistvu neke informacije, kako lahko sami poskrbijo za sebe, kaj lahko naredijo z vidika preventive in koliko imajo v bistvu moči v svojih rokah, če bojo poznali svoje telo. No. Točno, sjajno. Mirza, ti osim svog šarma, kako još pozitivno utječeš na okolinu? Ja uopće ne volim da zaista pričam o tome. Moja mama je najbolji moj PR i onda ja odem u obližnji market, sve žene znaju sve o meni. Trudim se da budem glas razuma na društvenim mrežama koji u BiH možda i nisu na nekom nivou gdje se ljudi trude da pokažu neku društvenu odgovornost. Nije teško jer to nosi jedan ozbiljan teret, da vam se sada svako javlja za sve i misli da vi sve možete, ne možete,
ali ono što osjetim srcu blisko i uvijek tragam, i to često kažem, za onim od čega se naježim. Kad se naježim, to je to i za tim idem. Jelena, što misliš? Pa kao iza mog profila ne postoji neka velika težina jer sam ja krenula kao make-up artist i tu sam se nekako profilirala. I sve se zapravo vrti oko make-upa, mode i uopće ne forsiram to nešto kao sad ja radim dobro za društvo. Mislim, radim dobro za žene u smislu žene su se zbog mene i na YouTube-u naučile su se šminkat, nađu u meni inspiraciju za odjeću, za odjevanje, ali međutim od kad sam postala i mama i od kad sam solo mama danas, i tu također nalaze inspiraciju, javljaju mi se i tako da mislim da dalje od toga ja ne bih. I ne moraš. To je sjajno, to je ljepota toga, da, tako da to je nekakva moja... To je bitno za samopouzdanje, tako da... Da, eto, tako da tako ja djelujem. Mare! Usta moja, hvala tebe. Dakle bi počela. Dobro, osim što se trudim da stvarno u ludo vrijeme pravim muziku koja će da traje i da spaja generacije. Jedna od velikih stvari koje sam ja uradila na društvenim mrežama i to je bila moja stepenica otvaranja nečeg najprivatnijeg je kada mi je, pričala sam nekoliko puta ovo, ali želim i sada da iskoristim, kada mi je drugarica rekla da sam sebična, što nisam podelila sa svojim pratiocima da sam 3 puta izgubila bebu. I ja sam rekla da prosto ne želim to da pričam na društvenim mrežama, niti mislim da je mjesto za to. Onda mi je rekla da tebi tvoja drugarica pomogla tim jednim savjetom. Sam rekla jeste. Koliko te žena prati? I ja sam se zaledila. Kaže, zamisli kada bi pomogla bar jednoj. I ja sam tada otvoreno počela pričam o temi trombofilije i mogu reći da osim moje muzike je moj najveći uspeh što se bar 10 beba rodilo. Bravo. Bravo. I nisu me znali da ih krstim. Lucijano. A kako se nakon nje reći šta? Ne znam, ali vjerujemo u tebe. Pa ne znam, ja sam na ovim društvenim mrežama. Lako ti bar imaš glas. Kako preživite s hrane 3 mjeseca? Pa nekako ja ovo sve što radim, stvarno radim zbog sebe i uživam u tome 100%. I nema mi veće komplimenta i veće radosti kao vidim da moja ludost, moj karakter i to što radim na društvenim mrežama, da se zezan, nekome ulipša dan, popravi i razveseli i automatski promijeni način razmišljanja da i kad je najteže može ti biti dobro jer sve u glavi. Tako da trudim se samo biti svoj uživat i drago mi je što ljudi iz nešto od toga mogu naučiti, vidjeti. Bar se nasmijat. I suosjećat s tobom, jer ti imaš tu jednu nježnost. Pa u suštini, već smo nekako pričali o tome, ali jedna od tema koja je jako važna je mentalno zdravlje. Ja sigurno bar jednom dnevno nekom pošaljem broj psihologa u cijeloj regiji, odlasci na preventivne preglede, tema femicida, odnosno voljela bi da žene nauče da ništa ne moraju i da ne moraju da trpe i da ima života čak i kad vam kažu da možda nećete preživjeti i da evo, može da se bude i na najljepšem mjestu na svijetu danas. Kako lijepo. Dušane. Lucijana, ja stvarno imamo težak zadatak. I ja kao pevam pa širim pozitivu. Znam sad kao šalim. Ubaci bekama. Ne, ja stvarno nekako, kada me ljudi pitaju kao da li si odvijek želeo da budeš influencer, ja kažem ljudi, ja nikada to meni nije bio plan. Ja sam nekako uvek, prvo to, a drugo ja sam uvek najviše volio fotografiju. Međutim, tokom odrastanja nisam znao kako se prolazi i dolazi do tog mesta gdje sam, evo, na primjer, ja danas i nekako sam ja tako upravo zbog toga spontano krenuo da snimam sve te videe i da kačim sve to na društvenim mrežama da bi upravo danas ti neki klinci koji dolaze u studio, a stvarno ih je puno, koji kažu hvala ti što si snimao jer smo zahvaljujući tebi i tim videima se i mi pokrenuli i vidjeli da stvarno može da se dođe i da se uspe bez ikakvog guranja, veze i nekih velikih leđa. Tako da nekako, eto, mislim da samo sa talentom, da li je dug put, jeste, da li je duži nego kada te neko malo pogura, apsolutno jeste, ali je mnogo vredniji i nekako nema cenu kad dođeš onda do... Ovo nije bilo lako pričati samo sebi, to znam koliko je veliki izazov, ali to ide u ovu kategoriju reci tako kako je. I sad samo za kraj želim, ali ću ići u krivom smjeru, u ovom obrnutom sad. Sad ste pričali o sebi, to je teško, ali sad pogledaj ovu osobu lijevo od sebe i reci što misliš da ju, koja je njezina forca i što ju očekuje u budućnosti. Jedini ja neću razumjeti. Nives čaka puhasta, cute,
Pa tudi taka športna in fit prihodnost. Je, bravo. Poskrbela. Mirza. Ljudi. Okej. Zaboravio sam dok stoji slovenački priča, sam zaboravio što trebam da kažem. Bom v slovenščini, ok? Pa če ne boš Molim te, razumel, molim. bom ti potem Molim. prevedla. Jaz mislim, da te čaka zelo pozitivna prihodnost, ker kljub temu, da mogoče na prvi pogled deluješ tak nepremišljen, direkten, se mi zdi, da imaš dosti globine v resnici. Globine. Ja. In da si dobra oseba in da si zaslužiš v bistvu najboljše, kar si želiš. A sad razumeš, a? Bosna ušla u Evropsku uniju. Ali ja imam i da ne uđem u državljanstvo, očigledno. Okej. Okej. Možeš ti nama da ponoviš pitanje na... Da, ja sam malo zaboravio na naše. Kaj te čaka u prihodnosti? Šta mislim da nju čeka? Da. A pa mislim, svakako da, mislim da je čeka nešto blisto. Tek sam danas upoznao djevojku, odnosno jučer, ali biti samohrana majka je vrlo težak moment. Koliko sam razumio, ona je razvedena. Moja mama, nisi još, dobro. Nije ni bilo brako. A nisi bila, ok, whatever, ali si samohrana majka. Svakako. I to je dovoljan teret, na izgled savršenog izgleda i onako oštra, ali ja mislim da je ona prava dobrica i bubica. Joj, baš mi je dobro. Unutra i mislim da će u ovoj godini preći 1 000 000 subscribe ovih followera na... Ja, Pa postaje tek onda opasna. I onda ide u lift. Ona i ja ćemo se zaglaviti u liftu svakako. Evo, sad odmah stistam, jel? Aha, ne stišti. Kako počneš? Mar. Pa ne znam šta će ti se događat, ali ja te nekako Samo zvonimo moju iz Turske. Ali onako kako te ja vidim iz svoje ženske perspektive i kao karakter kakav sam ja, imaš nešto jako slično meni i tog inata i te jačine. Imaš i 2 djece, što samo to potvrđuje, tako da nemaš glasa trenutno, a ovo sve izdržavaš, napravila si album. Tako da samo ti je nebo granice. Vidimo se u areni. Ja slikam kao. Mi u fan pit. Jo, meni najteže. Ajde. Uf. Pa ti znaš šta ga čeka. Gledam te. Pošto je meni rekao da je pobedio, šalim se. Ni mama mu ne zna da li je pobedio, kamo li mi. Ko je pobedio, bit će u ozbiljnom problemu. Eto. Ti njemu predvidi da ga čeka pobjeda i to je to. Ne, ja mislim da taj Survivor tebi bio samo jedan stepenik do tvojih snova i mislim da ono što je najbitnije ćeš raditi, uživati u onome što voliš i ispuniti svoje snove na najlađi način. To ja mislim na jedan poseban i čudan način, ali da ćeš ti dubinski biti srećan. Hvala. To ti želim. Tell me. Malo očisti. Aladinova pedevita. Sanja ću ovo čišćenje. Ne, ide po kućama i čisti. Dušu nam je očistio. Pa reći ti samo jedno vrlo kratko. Slušao ćete danas i to sve. Mislim da Lola može biti najsretnija osoba što ti ima za mamu i da će izrasti u najljepše biće i najpozitivnije, bolje koje postoji. Hvala ti, najljepše. Dušana čeka mnogo lijepih stvari. Između ostalog možda neka ćerka, sin. Želimo li to? Naravno da želim. Dobro. Ćerka, sin, ali pored toga mislim da ga čeka velika karijera mimo naših granica lude ove zemlje i želim ti neki New York i Beyoncé i Madonu i mislim da... Ne može dok i nigdje. Adele ako bude... Ja idem. Stvarno mislim da Yves Saint Laurent je kao tvoja tačka. Hvala ti, znači mi da čujem. Hvala. Ovo je sad potvrda, to je to. 10. Si, Tatjani. Ti imaš težak zadatak jer ja nisam odgovarala na pitanja, ali ti improviziraj. Ja mislim kao prvo ti si narednih sigurno 15 godina mirna da možeš da sad budeš u tim godinama kojim si sad. Ja sam bukvalno mislio da je ona moje godište i to je bio meni stvarno najveći šok. Koje si ti godište? 94. Ja sam 82. Dobro. Znači vidiš koliko, 12 godina. Ajmo sad malo dublje. Ne, ali stvarno mislim da tvoja energija i tvoj profesionalizam i
Da li je pravilno da kažem, pa jeste tvoja elokventnost? Jeste. U ovom poslu ti osiguravaju sigurno mirnu karijeru dokle god ti to budeš želela, a poslije toga Hvala ti najljepša. Želimo je svi psa novo. Jako lijepo. Koji će se zaljubiti. Hvala. Kako je lijepo kad nekome... Kad te hvale. Da, kad si a ti nju sad? Sad ću samo sam te reći kako je to lijepo. Hvala. I na slovenčini pričaj. Tudi tukaj je Slovenija. Okay. Ja sam o tebi stekla dojam da si ti jedna staložena osoba koja vrednuje svoj posao i osoba koja voli sve što joj se u životu događa. Čini mi se da sve svoje životne baze već imaš i čini mi se da si većinu svojih snova već ostvarila kroz jednu svoju skromnost i odmjerenost. I mislim da sad sama sebi možeš dozvoliti još malo da raširiš krila i ako ima neka skrivena želja koju želiš, ja sam sigurna da ćeš ju ostvariti. Možda sad jedno svima kaži. Ljudi moji, elokventno što sam rekao. Na početku sam rekla ne mogu vam obećati da neće biti teških pitanja, ali da ćete se dobro zabaviti. Ja se nadam da ste se dobro zabavili. Jesmo. Ajmo opet sutra. Ajmo! Za kraj jedna pjesma.